Ja sam svome brodu i talas, a i vir, daleko od očiju, srce neće naći mir. Ja idem svetla neka ostanu, kroz prozor moje duše, sijaće da me nađe, kada od mene svi odustanu. Ti možeš da se vratiš tu, pamet kad se pomeri. Nedostaje mi tvoje bliskosti, dođe mi da zgazim sve, da pođem bilo gde, sa bilo kim. Premila zove se Poželi sreće drugima, od Lepe Brene. Jo, sad se snimao. Imam uvek malu tremu, ali bože moj, tu smo da se lečimo. Ova zadruga ujedno dođe kao pročelište, kako se kaže, čistilište. Evo ovako, prošla mi malo grlo. Znam zašto me vređaš i znam kako to boli, ali ne znam i neću saznati da ću ikad ikog tako ljubiti. Ali ne znam i neću saznati da ću ikad ikog tako ljubiti. Poželi sreću drugima kad nema moje ti i ja, i nek se nikom ne desi ono što je tebi i meni. A mogla bi da otpijem još jednu pesmu. Luda za tobom. Dolaze divlji dani u tišini, a ti treperiš negde u daljini. Ko sjajna zvezda, hladna i daleka, još si mi preka potreba. Već dugo slušam neke prazne priče i sve mi laži, baš na tebe liče. Ruku na srce, razloga je malo da bi se s tobom ostalo. Luda za tobom, šta se tu može kad još te čuvam ispod kože. Luda za tobom, a tebi smeta što bi zbog tebe i na kraj sveta. Tobom, šta se tu može kad još te čuvam ispod kože. Luda za tobom, a tebe briga, tebi je ljubav samo igra. Za sve muškarce koji se igraju sa ženskim srcem. Deo, kad zavoli me zavoli, kad prevari me zažalim, a samo tebi sanjam da se vratim ponovo. I kažem, voli me iz inata, voli me bez ostatka, voli me bilo gde sam, baš takvu kakva jesam. Voli me kad me nema, voli me pored svega, voli me kad nijedan baš razlog za to nemaš. Ponovo, ponovo, pred tobom grešna stojim, ponovo, ponovo, za tvoju ljubav molim. Bih to ni samo sebi, da mislim o tebi i da nemam sna. A kamo lekom, od srca dalekom, da samo zbog tebe još uvek živim ja. Pa kaže, evo dušo, evo telo, evo sve crno na belo, evo ponos, evo stid, pa nek udarim u zid glavo, ako me opet prevarim. Evo duša, evo telo, evo sve crno na belo.